dan. Dobar dan. Mada nikad nije dobar dan kad stojimo ovde pored ambulante. I nije. Zvali ste me malo pre? Da. Zvala sam da... Evo, došao sam od... Da vidim kakva je ovo nepravda. Od 4. marta sam ja na bolovanju. Sa temperaturom, bolom, ima, grlo me je bolelo, nisam imala čulo ukusa i mirisa, otežano sam disala, dolazila sam svake nelje na kontrolu, išla snimala pluća. Svaki izveštaj mi piše da je infekcija koronavirusa. E sad, kad sam došla da zatvorim, da zaključim bolovanje i da počnem da radim, jel mi je bolje, posle ispijenih svih antibiotika, probiotika, vitamina, paracetamola za temperaturu. Sakrivanja. Sakrivanja, porodica. Samoizolacija, tako je. Rađen mi je brzi test, nisu hteli čak ni PCR test da mi urade. Kažu, moram da navedem kontakt, da sam bila u kontaktu. Zaključujem bolovanje sa dijagnozom obična... Kad? Infekcija, pre pola sata. Ovde? Da. A koji doktor, kamo da vidim? Dobrila... Doktorka Dobrila, kako je prezime? Kamo da snimimo to? Ajde, pokažite mi onu prvu dijagnozu. Ovo je 4. prvo kad sam se javila. Kamo? To je to? Da, pa sam onda došla odmah 5. Kamo da vidim dijagnozu, gde piše? Tu 4. ne piše ta dijagnoza, ali piše 5. pošto sam došla 5. Aha. Zbog otežanog disanja. Sutradan odmah. Odmah sam sutradan došla. Evo ga. Dobro. Infekcija koronavirusom B34.2. Da. Srebra koštica. Da. Pa sam išla, snimala sam i pluća. Hvala Bogu, upalu pluća nisam imala, ali dobro, mi krvna slika nije bila kako treba. Marina? Marina, infekcija koronavirusom B34.2. Da. Naravno, evo, piše da nije... Lekovi. HDR, polivitamin... To je zadnja kontrola, predzadnja kontrola. Dobro. Ovde je sve fromilid, to je isto jak antibiotik, pa hemomicin. Pa sam onda pila... ima ih dosta. Pa sam onda pila... Ovo mi je sad... Aha, pa evo ga, pancef. Evo i krvna slika. Krvnu sliku ste radili? Da, jesam i krvnu sliku i snimak pluća imam. Evo ga, pancef gde sam pila. Znači... Zrelo, blago, pulmo, venovo, disan, dobro, kontrol za 5 dana. Marko Marković. Da. Paracetamol, da, dobro, sve. Terapija da. Klasična za koronavirus. 18.3. Dobro, i sad ovo malo pre? I sad ovo malo pre, zadnji izveštaj, sad ću samo da ga nađem, da vidim gde je, pošto ih imam, hvala imate Bogu. Imate dosta, da. Imam dosta, pa to je zato što nemam koronu, nego da, običan da. Virus. Da. Evo ga, kontrolni zadnji, 31.3. piše u dijagnozi. Da. Infekt, COVID-19, virus nije identifikovan, infektio virus. Da, B34. Da. Osnovna slova kurativa, Dobrila Aleksić i kamo doznaka? I doznaka... I doznaka, evo ga. Infekcija virus. Virus nije izolovan. Da. A oni me onda leče mesec dana. Što me onda truju toliko lekovima ako nije to? Sonja Simonović. Tako je, glavom i bradom. Ono što... To sad hoću da vas pitam, vi ste ljuti zbog toga što su vam pogrešili dijagnozu ili dalje vi ste se izolovali, porodica, imate decu? Imam decu, imam majku asmatičara i hronično obstruktivnu bolest, pluća je bila izolovana od mene, znači svo ovo vreme. A dečica, deca koliko su? Sin, 12. godina. Eto, i on nije mogao s majkom nije. Mesec dan? Nije mogao sa mnom, niti sam ja mogla s njim, nisam mogla pored majke. Izolovanu u jednoj sobi, hranu mi donose do vrata, sklanjaju, ja kad treba da izađem, zovem telefonom da se sklone, sve živo ovo, posle prskam kad idem dalje u toalet. Kako ste se osjećali? Pored temperature koju sam imala, dosta se zamara. Uh-huh. Dosta sam se zamarala i sad, malo čim sam aktivni, ja se umorim. Uh-huh. Imala sam to otežano disanje, zato su mi slali na snimanje. Da.
I sad radili samo na brzi kraju, test? Da, i brzi test. A antitela jeste radili? Nisam. Nije loše da uradite često zbog vas. Pa hoću, hoću, ali treba da prođe, ovaj koliko rekoš, 2-3 nedelje, pa ću i to da uradim. I da platite. I to ću da radim. Znači. Ali me je sad ovo iznerviralo, znači mjesec dana vi mene, tako reći, lečite od korone, a na kraju na doznaci mi pišete da je obična infekcija. Dobro, Sonja, evo ja sam ovo snimio i objavit ću, zašto ne bi objavio. Neka se zna. Neka se zna. Jer kad objavim drugo, oni kažu da ja kao. Međutim, evo, sad ste vi svedok i... Ja sam svedok, evo, svi su papiri tu. Dobro. Šta je najvažnije, da ste zdravi, a za ostalo ćemo vidjeti, neka narod vidi. Neka i neka vidi. Vodi račun. Hvala vam puno. Ništa, taman posla.